Upravo kažem, veoma težak posao, ali veoma kvalitetno se radi. Radi se kvalitetno, zato je malo i sporije. Da. Tražili ste, rekao je direktor, malo odlaganje, jer zaista je veoma teško. Teško je. Teško je, sad nas čeka malo još teže. Imamo problem s ovim banderama, ovde sa vodom smo imali problema. Sve će to da se izmesti. Tamo su ove kuće i tu isto dok se... I tu imamo problem, sve sa jedne strane radimo drugu stranu. Da. Nemamo pristup. Ovo je, šta da kažem, to je, stiskaju nas rokovi, borimo se. Dobro, važno je, završite, ide veoma dobro, kvalitetno se radi. I pogledajte, stalno u vodi, nije lako ovim ljudima da... Na djela. Koliko imate radnika ovdje? 12. 12. Ovo je beogradska firma. Stara Pazova. Stara Pazova, vi ste od tuda? Ne, ja sam samo šef gradilišta ovde, ovde firma. I ako uopšte može, to se građevinac ne pita, ako uopšte može da se pretpostavi za koliko vremena ćete? Do kraja novembra? Moramo pre. Pre? Moramo pre. Moramo pre zbog roka. Dobro, ja vam želim srećan rad. Iduće nedelje ćete imati loše vreme. Znam. Do sad vas je vreme služilo. Znam, i to ne brine strašno. To je. Ali što se mora, mora se. Da.